Pozdrav ljudi, evo jedne partije sa Bečetom, kupio sam ga juče. Da, evo već sam dobio ace tankera u ovoj partiji, pa da vidimo kako dobiti ace tankera na Bečetu. Znači, prvo idem na sredinu, očekivao sam da će neki scout otići u bush na sredini i spotuje kako prolaze, tako da ja mogu da snajpujem, napravim to sto damage-a, super njemu, super meni. 3090 prolazi, ali 3090 ne staje u bush. Znači, on je trebao da stane u ovaj bush ovdje, tu. Tu je trebao da stane. Spusti se dole i da spotuje kako prolaze, jer ovdje kad stane zaglavljen je, ne može da pobegne. Ako je spotovan, snajpovaće ga oni koji prolaze, on neće njih da spotuje. Znači on ne može, odatle, s te strane ne može ništa da spotujete, evo sad Ondrax. To je taj bush, znači tu treba da se spustite kad budete scouta i spotovat ćete kad prolaze u grad. Sad oni ne može da spotuje zato što su oni već prošli. Sad je već kasno, 13.90 je zaglavljen, ne može nije naprijed nazad. Tako da ima brzo da umre. Evo i na primjer naš VZ scout isto tier 8. Koji je plavi igrač. Jako plavi igrač. Otišao je u grad sa scoutom. Zašto, ne znam. Evo naš 13.90 je umrao, mi njih prvo, ali... Oni su prošli u grad bez problema. Sad idemo, ja i Andrax idemo u grad. Pošto za sad, stvari nisu prošli u grad, oni su bili linije 1, 2 i VZ, VZ je njihov scout, VK i 7 je 5 i još neko nisam siguran, ali znam, znači samo VV i VT-ovi nisu spotovani od desetki. Moguće je da su oni prošli ovde, 268 snajpuje sa sredine i Object 140 također, znači ovde idem malo agresivnije, samo da vidim da li su tu. A ovdje je T30. A Ondrax je otišao na lošu poziciju, otišao je skroz dolo, mali grad to nije trebao da radi. Da, teško da može da se izvuče sad od dande. FE ovdje isto, da, to. One shot ovoga je FE, znači nije trebao da ode tamo, tomu nije bilo pametno ni malo. Pošto sam sad ostao sam, mislim nisam sam, ali bez... Bez igrača iz Platuna, moram sad malo lakše da igram. Nisam je toliko agresivno, jer ne znam da će neko od ovih ostalih da me podrži kad ja napadnem, tako da moram više sad polako da igram. Oni pušuju u gornju stranu, ali imamo dosta tankova, imamo stotku VK Leoparda, nemamo više Leoparda. VTA je petitor koji će da brane bazu, tako da ovdje bi trebalo da možemo da ih sredimo. T30 je pucao. Granata prolazi ispod njega. Ali dobro, ja imam još 3 granate što će biti dovoljno da ga ubijem, a on puni još dugo. Što znači da neće on mene da ubije. Ponovo punim. T49 nam je na sredini, nije on je neki problem. Više se sad brinu ovdje za FE i Object 140. Object 140 beži nazad, znači mogu ovdje da priđem. Izgleda će onda beži nazad skroz u bazu. Ako on to uradi, sad će vidjeti u koji bush stanem da s ove strane, kad stanem u bush da bih spotao kogu god da je tamo, kogu god da kempuje u bazi, ako su dovoljno blizu, tj. Ako su na onom uglu na H4, onda ću lako da ih spotim s tog busha. Opa, Arti je ovdje, Arti naravno da me pogađa za 900. Naravno, i mora da bacim dve granate na glupi Arti. Eno ga VT, njega mogu da gađam. Mogu da gađam 140, a bolje da ubijem VT-a. Imam samo još jedan shell. I punim. Ali to što punim ne znači da ja ne mogu da spotujem sad i dalje, a da ne budem spotovan. Tako da naš jak panzer i S-75 mogu nešto da gađaju. Samo čekao sam malo da ne stanem. I prelazim u ovaj bush ovdje. Tako i ako me spotuju čak... Mogu da se krijem odmah iz Arti, evo, spotao sam Object 140. Ali niko ne može da ga gađa, ali VT i 268 su se povukli nazad. Tako da morat ću da priđem, da se podvučem pod brdo i onda da spotujem. Znači rezultat je 8-7. Imali su više, jednu desetku više od nas, ali mi smo imali 2 Artija. Za sad sam imao 3000 damage-a i 2 kill-a. Znači, predpostavljao sam naravno da je VT i dalje ovamo nije mogo da pobegne. Prvom da ga ubijem. Na 2 shote. Prva granata pogađa zemlju.
mislim ti je dovoljna i... Pošto sam tek kupio oblik da posjedem još nije bilo na 100%. Nisam mogao da spustim top da ubijem arti, tako da se sakrio. Ez, jedan dva šela. To mogu da stavim u... U VTA, bilo bi najbolje u VTA. Ali VK malo viri. Jako malo viri, probam da ga trekujem, uspio sam da ga trekujem. I punim opet. Zato volim B4, zato što ima 5 granata koji skidaju po 390, znači prosječno iz jednog klipa napravite 1950 damage. Što je dovoljno da se klipuje bilo koji tier 10 medium, osim ako vas neće, ako napravite low row. Sad prilazim još bliže. Obrži se od 40 tišu našu bazu, ne znam što je tišao tamo, kad će VTS to da ga ubiju. Evo, 2.6 smica je pucala, tako da smijem da priđem. Tedi granate spremne, prvo da ga trekujem. Aj, opet mora da bacim. Šans, 19 damage-a. Ne veze, imam još dve granate, a VT je punio, valjda. Nije više. Ali ipak sam ga pukao. Da, da, nema šanse da ga ubije. Opet punim. Od granate nosio sam 20 APC i 10 hit, pošto nisam imao pojma da je hit užasan na B4-u. Znao sam da nije toliko odličan, a da, opet me arti pogađa. Znao sam da nije baš odličan, ali granata nenormalno sporo leti koliko sam ja primetio, tako da sam kasnije prebacio, ne nosim više hit uopšte. Dobro, to bi bilo to. 6000 damage-a, 5 kilova, imao sam možda 1000-2000 spotting, nisam tačno siguran, možda vidite u screenshotu. A da, zaboravio sam da kažem još od kad sam počeo snimam preko ovog novog programa, više ne mogu da stavljam screenshotove na kraju videa, nego imate u descriptionu dole detaljan... imate rezultat, da. To bi bilo to, ljudi. Pozdrav.